Ah, devo. No, Brena, svaka vrata ima posebnu kvaku. Ode kanal, pa ode flaša. Amortization. Ne. Haos, dvorište kad se renovira sve. Ne znam da li sam vam pokazao radionicu, još nisam. Ova mrcina i dalje blej ovde. Ali mi je kriv telefon. Sad sam napako snimao. Ne, dobro snimaš. Evo. Ne sviđa mi se to što radimo 10 poslova. I zidarstvo i... Umesto jedan posao. Ali moraš. Idemo, migranti. Jeli, koliko si platila? Vidi jebote, vidi se, možemo da izađemo, da pobegnemo odavde. No, tamo lupa gleda. Svađe neki uvek nešto. Šta se to kažem, ne sviđa mi se to što umesto da radimo naš posao, neko tamo uzima da radi i naš posao i tuđi posao i posao nad posao i drvo i metal i sve. Umesto da se radi jedan posao i da se uživa. I onda posao na kraju toliko posao ništa se ne uradi. Nego sve nešto tri puta radiš da završiš. Dobro, šta sad? Ćao, pa se idemo u nastavku. Zatvoreni smo. Spasite nas. Pošaljite nam pare. Pa će da se sami spasimo. Juuu, evo, prate da zvara. Gotovi su. Šta imamo, evo? Daj oko, daj oko. Neću. Tu je kušalica. Jebo, bit će nas ovaj manija. Koliko si ti platila da te voze preko granice? Ja sam dao 1000 evra. Neću da kažem. Dobro, ja sam dao 1000 evra. Jednu 1000 evra sam dao da me prenesu preko granice. Jebo. Če da umremo. Gde si, Leo, bajo? Ćao! Ljudi, skontao sam sad ja šta je problem ovde kod ovoga. Kuća je pukla, evo vidite ovde. I ovde sam sad primetio ovaj rupu između. I s obzirom da je kuća pukla, onaj, evo i ovde imamo dokaza. Razdvojila se, pukao je ovaj stub. I ovaj blok ovde. I kako je pukla kuća, ovo je staro sve kako su radili, ovo ovde se zato to i desilo. Znači, cijela kuća je pukla, pa da, i pobegla je. Ovaj deo je pobegao tamo, zato ovde ima rupa, a ovde ima rupa... Baš isto zbog toga jer ovaj deo je pobegao tamo. Nešto tako. Sad sam vidio naznake. Evo i ovde se vidi isto. Pa da. Ovo je pukla kuća, baja. Ne vidi se i po ovim blokovima ovde. Evo vidite ove naprsline. Kuća je pukla. Zato se sve razdvojilo i pobeglo. I ovde je puklo isto.
Kao što smo primetili, ovo tu počelo da tone, evo vidite i ovde ljudi. I Nemoj nema da me greške snimaš. u... Pusti me da snimam za YouTube, šta je problem? Ja mogu da stavim datum da je to od pre 6 meseci. I sad, ovi samo smo ovde pomerili na gore. Evo ovako. I prozor će super da zatvara. On je bio tako tu. Sad mora da ide malo gore. Jer je ovde ovaj temelj je potonuo i nešto se desilo i sve se iskrivilo. Sad ćemo to da popravimo pa da vidimo kako će da radi. Evo ga, rešen problem. Prozor lepo otvara i zatvara. Nigde ništa ne kači, lepo diktuje. Probamo kip. I kip radi lepo. Idemo sledeći da nađemo koji zeza. Probamo ovaj. E, ovo isto negde kači, isto će morati da ga dignemo, ili ovde potonuo temelj, vidimo koliko možemo da ga dignemo. Dovoljno, sad ćemo i ovde popravimo. Ja sam mu isto rekao. A ja mu kažem nek sedi, nek uživa u prirodi. Ja ću da sređujem prozore, da otvaraju, da zatvaraju, a vi budite moralna podrška. Naručite nam picu. Čudno ste, evo ništa ne komentariše. Nema, ja sam prvi proverio što je. Nema reklame. Kako nam što radiš? Pa, stavila sam na ovo, zato što mi peku ruke, nema. Ja mi je to ovo ovo stavila. Ko ja? A može, nek se hladi. Nemoj da mi prolaziš, tu imate izbušenje. A moram. Evo da provamo sad.
bonbon. Super. Neka će negde. Zatvara. Šako zatvrnemo. Bombona. Imamo kip. Ćemo da otvorimo. Tako. Ćemo da otvorimo. Bombona. Idemo dalje. Ćemo da ostavimo otvoreno. Nosi vazduh. Da vidimo šta kaže otvara. Otvara. Neka či. Idemo dalje. Cijela kuća je pukla. Evo vidite ovdje. Meni je bilo čudno kako to da tako ne zatvaraju. A sve je bilo normalno. Međutim, ceo ovaj deo je otišao na ovamo. A onaj tamo gde je otišao na gore. Vidi se tačno rupe. Evo vidite ove rupe. Tu. Koliko se razdvojilo to. Sad tu ima i prašine. Ali ja. Pola santimetra je otišao sve tamo i onda... Sve ovde je bilo neku krivinu, pritisak i... Sve se nešto čudno iskrivilo. Valjda od krova gore, nisam siguran. Da ćemo dalje, mislim da oj, ne zatvara kako treba. Ovo je dobar. Ovo je dobar. Ovo je. Opet dočaram gore se primeti vlaga, ali i ploča gipsena da se razdvojila. Ovde takođe je gipsena ploča novo mazana i takođe popucala jer se razdvojilo. Da još tragujemo, da. Ovde imamo trag da je pukao ceo zid. Znači pukao ceo zid. I takođe ide ta linija. Ovo je krenulo da tone. Ovo je santimetar dole. Evo ovde se najbolje vidi. Evo i ovde to je puklo sve. Ovde se može videti po ovim vratima da se razdvojilo. Ovde je puklo ceo stub, malter, ne znam ja šta. Evo ovde možemo isto da nađemo znake odvajanja. I na ovu stranu. Ovde je ceo stup puko i ovde je krenulo da puca isto. I ovde isto imamo... Počelo da tone mnogo. Pa povuklo je, da. Kad je stup pukao ovde, oni su lepili selotep trako ovde, šta je, ne, to je, a ovde su radili... Tu je i ovde najveća jedna rupa. Bukvalno, tu su oni stavili mrežicu, evo vidi se da je bila mrežica, to su naknadno radili. I stavili su gips. Evo ga, gips. I nakon toga kad su oni radili, ovo je sve puklo.
I to baš. Također je samo što je puklo, nego ovaj deo otišao tamo, a ovaj je ostao unutra. Zato što ovdje ima stub, drži ovaj deo. A ovdje nema i onda je pobegao. Zato se na kraju odrazdvojilo. I ovamo imamo cijele ove blokove. Bilo mi čudno Evo i s ovu stranu, cijelo zašto vidim. na ovaj stub ima ova jedna velika rupa je bila. I na snimku prošlom mi je bilo čudno kako to je ovaj blok tako pukao. Ono sam morao da proverim. I ovdje također se razdvojilo ono, po santimetra. I ovdje imamo također da je puklo. Tu Puklo je će zato što je biti. ovaj deo tu otišao tamo ili ostao da jeste, a ovdje je Ima i ovaj potonulo. tu dio gdje se vidimo. Uje, vidio da je puklo isto, baš ceo blok. Ovdje dobro ima rupa, ali ovaj blok puka ovdje. Evo ga, pukotina odavde ide tu. I onda izlazi odavde. Ovako se to pokupimo. Da, ostane bolje na... Što je Ovde radiš? se tačno vidi gore gde su vrata, kako se iskrivila cela konstrukcija. Ovde je taman, tamo je koliko to razlika, Boga mi dovoljno. Pa da, sve se pokrivilo teret. To će sada tone još malo dok nestane. I onda će da stane. Nemamo testeru veću. Kaže Agi, ima tamo sekera. Kralj. Kralj. Ubodno.
20-minutno vremenslova, nastavlja da i organizator iz još jednog veličana mreža s tijema Spilga, koji je njemu izgledati. Nema. Zato ja ću biti i Kaže Agata. Imao si sira. Stavi čekić između. Hoćeš sikiru? Čekaj. Pa dobro ti ona cura repa. Evo ti mali čekić. Evo mi čekić, nemoj da mi znam čekić. Ne treba. Evo ti Kajla. Ja ću da ga... Sikere, ja kažem staj sikere po luku. Dobro kaže Agata. Aaaa! Smejali ste se od Agata. Nemoj da mi Ivicu deformišeš. A daj, ste ovo zezaš se sa sekirom, vidi, ko da praviš čamac, boga ti. Evo ti ste evo. Evo. Ima i mala i velika sekira. Evo se zeza na abrikter, a? Evo, gotovo. Sad će tu da ti udari, da ti... Da. Ušao sam ovde, već radimo, ušao sam ovde da vam kažem dobar dan, lajkujte video, subscribeajte se. Primetio sam da prvi video koji sam izbacio ovde, vrlo se prilično lepo preporučuje na YouTube-u. Izbacili smo drugi deo, evo, snima se, radi se treći deo, ali u ovom delu, ovo ćemo staviti na početak, pa ćete da vidite sve ono što treba da vidite. U prvom delu se desilo to da je bilo jako čudno kako to da prozori ne zatvaraju. A ako ste videli thumbnail i sliku za ovaj video, videli ste da je zid onaj pukao. Pogledajte ceo video pa ćete videti i razumeti zašto nisu prozori krivi, već sve ono ostalo što ću pokazati u videu, što će vam objasniti šta se tačnije desilo sa celom konstrukcijom koji su neki drugi majstori radili, i tako dalje. Bukvalno sad se sve to renovira, popravlja, jer meni prvo nije bilo jasno kako može, znači, stolarija koja je normalna, koja je nameštena, da čak i padne 2-3 mm, na kraju onaj 2-3 mm ne može da se zatvori uopšte. Da moraš da digneš 3 mm, znači ukupno kažemo pola santimetra prozor, jedan deo je pao. Znači, s obzirom na to, pogledajte video i vidjet ćete koliko je kuća i sve ostalo tu što se dešavalo i radilo, delovalo i kako je delovalo, pa se desilo sve to što ste videli u prvom delu. Ako niste videli prvi deo, upišite isti ovaj naslov, to jest nema istog naslova, ali imate, stavit ću u opisu, tako da možete tamo da pronađete prvi deo, drugi deo, ako želite pogledate, ako niste, i uživajte sad u trećem. Ljubi dolar, pa se vidimo u nastavku. Ćao!
refleks. Takođe, ovaj prozor i neki još su zezali sada lepo, otvaraju, zatvaraju, ne kače nigde, lepo dihtuju. Znači, kad se zatvori, lepo približi. Takođe ćemo sada promenimo ovo, na ovaj ovde prozor. Prijatno! Stavimo na ovu. Ovde sam stigao, sve ovo do tamo što ste videli sam završio. Ne znam, ove prozore sutra ćemo da proverimo, znam da ima jedan ili dva. Vidi, nije zatvorila prozor, što sam rekao, ove žene, brate. Da, ovo će isto morati da se pravi, ali već je mrak. Pada, jedva se vidi, tako da ostavljamo to za sutra. Sad idemo kroz mrak. Idem da pojedem neko jaje kurno. Mama, zatvori sve prozore. Zatvori prozore da kiša. Ljuno. Javi, javi. Nešto. Ja ću jajeve. To kurne jajeve. Češ ti jedan? Može u glavu. Može u glavu. Nećemo levo u glavu tu. Jedno je. Drugo je. Ništa ljudi, veliki pozdrav za sve vas. Pozdrav, uživajte ostatku večeri dana. Kad god da gledate ovo, sutra je novi dan, još se radi. Ja bukvalno nisam stao do skoro, sve kada snijam, tako da, uživajte, čao. Leo, kaži čao, hoćeš i ti jajeve. Hoćeš i ti jajeve. Da, ko je to tamo? Pa boga ti. Smo kući i našli smo auto, je. Piše L, dobro, stigli smo. Ćao.